Mi smo imali sastanak Krajovske grupe. Nigde nije predviđeno da se granice zatvaraju ni u ovom sporazumu koji smo dogovorili u Briselu. I žao mi je ako moram da kažem da mi se čini da, pošto vidim da svi najavljuju zidove, da su svi brže napustili brod evropskih vrednosti od toga kako ga napušta Srbija. Znam ja da ima mnogo tih u našoj zemlji koji jedva čekaju da podižu zidove, koji uživaju u zidovima, u žici, u ogradama i u svemu. Ne samo da ne uživam, prezirem zidove, žice i ograde. I nećemo da dižemo zidove i ograde, izaberite one koji hoće da prave zidove. Ovi kad naprave te zidove, ako hoće svi da prave zidove, to je za mene iznenađenje. Ja ne verujem da će Austrija da pravi zidove. Ako će Austrija da pravi zidove, da time ograđuju i Nemačku i sve druge na taj način, besmisleno je da neko pomisli da će ti ljudi da ostaju u Srbiji, u Hrvatskoj, u Makedoniji ili negde drugo. Oni ne žele da ostanu u našim zemljima. Oni žele da idu negde drugo. Onda ćemo postupati na drugačiji način, ali zidove da gradim, da dajem takve instrukcije, da svoju zemlju ojivičavam ogradama, bodljikavom žicom, ne pada mi na pamet. I kao što sam jedan put rekao da padaju ćuskije, pa svejedno je, šta god da se desi, Srbija to neće da radi, ali ćemo umeti i znati da zaštitimo svoje interese, ali od ljudi da bežimo i da se sklanjamo od ljudi, da se plašim uticaja i dodira sa drugim ljudima, sa drugim civilizacijama. Pa to mi ne pada na pamet. To je toliko loše, to je toliko zastrašujuće za mene da ja jednostavno nemam reče. Inače, ja nisam ni jednog sekunda, primetili ste, davao sam veoma ozbiljne, odmerene i odgovorne izjave. Ni jednog trenutka, ni jednog sekunda nisam želeo da vam kažem kako izgledalo to u Briselu, ali prosto i te večeri sam video koliko je Srbija odgovorna zemlja, koliko se odgovorno ponaša, a nisam siguran da svi na takav način doživljavaju Evropu i da dovoljno dobro razumiju kakva je opasnost Evropa. Čemu se, kao što vidite, uopšte ne raduje na Evropu. Što mi moramo ovde da razgovaramo, to je pre svega šta je to što zajednički možemo da napravimo, da se iskoriste sve srpske fabrike, svi srpski potencijale namenske industrije, a i naravno određeno oruđe i oružje, mi smo primorani na svetskom tržištu, da nabavljamo, prosto takva je situacija u Evropi i svetu da mi uvek moramo da razmišljamo kako da nas nešto ne košta mnogo, a da svoju zemlju možemo da zaštitimo i sačuvamo od svake eventualne pretnje. Već ljude zanima nekakve neverovatne priče o oružju. Nema neverovatnih priča. Mi nešto oružje moramo da nabavimo. Najveći deo ćemo da gledamo da radimo u saradnji sa njima i da proizvodimo u Srbiji. To je naš posao. Mnogo toga i previše toga kupimo, to nije realno, ali nešto oružje i oruđe ćemo svakako da nabavimo, zato što, znate, posao predsednika vlade, između ostalog, da brine i o bezbednosti zemlje zajedno sa drugim nosiocima vlasti, i naš posao je da pripremimo našu zemlju za to. I ako vas neko pita šta će vam sve to, oni nemaju odgovor samo na jedno pitanje. A izvinite, a šta će to nekima u okruženju, kad su svuda okruženi NATO zemljama, a samo jedna nije u NATO, a to je Srbija. I onda se postavlja pitanja, izvinite, razumemo vas, ćutimo kad dobijate borbene helikoptere, ćutimo kad neko dobija borbena oklopna vozila i to na stotine, ćutimo kada neko dobija nove haubice, nema problema, pravimo mi naše, možemo da odgovorimo. Ali moje pitanje je, zašto neko nabavlja ili zašto neko daje na poklon lansirne rampe i zašto neko nabavlja balističke rakete? Na to, izvinite, niko od vas ne može da mi pruži odgovor. A sutra ćete da me pitate u nekoj drugoj konstelaciji snaga u Evropi i svetu, a šta si ti uradio da zaštitiš svoju zemlju? Mi nećemo da nabavljamo oružja koja možete da smatrate na taj način ofanzivna, ali mi moramo sebe da zaštitimo i svoju teritoriju da zaštitimo. Ne mogu još da vam kažem razgovor. O održavanju referenduma i o održavanju izbora u Srbiji odlučuje Srbija i odlučuju srpske vlasti. Ne odlučuje ni Evropska unija, ne odlučuje ni Rusija. Srbija je na izborima izabrala politiku, a to jeste evropski put Srbije i to jeste neuvođenje sankcija Rusiji, jer sam to u izbornoj kampanji govorio, i to jesu najbolji odnosi sa Ruskom federacijom.
I referenduma neće biti zbog toga što to želi DSS, Dveri ili neko druge, već zato što je to inače bežanje od odgovornosti, a o referendumu se nikada neće odlučivati ni u jednom drugom velikom gradu, makoliko mi voleli Brisel, Moskvu, Vašington, bilo koji drugi grad, uvijek će se odlučivati u Beogradu. Na njihovu žalost. A zbog toga sam veoma ponosan.